Ljudi, znači, pričat ću vam šta se upravo desilo, mislim upravo desilo, sad vremena se dešavao, poludala sam, sad tipa smo na aerodromu, znači pričam vam, evo sad smo uzeli neki taksi, transfer, mislim i taksi, ne znam šta je, nebitno, idemo do auta i završavamo konačno ovaj video o letenju, ja sam mrtva, bukvalno. Stigli smo, znači sad vremena vožnje i evo malo da vam pokažem hotel. Znači ovo je bukvalno najbolje koje sam vidjela na bookingu. Kempinski se zove. Morat ćemo da vidimo šta kako, ali imaju predivnu terasu. Dobro jutro. Znači savršenstvo, ali savršeno, savršeno jutro. Bukvalno. Sam vam ništa, kažem, snimala, uploadala sam video, znači od sinoć, zato vam ništa jutro nisam snimala i mi smo stavili normalno, zato što je vremenska razlika previše. Znači, bukvalno, kod nas je tipa 10 jutra, ovdje je bilo 6 ili 7, tako da je Sofija ustala rano, ovdje je bio još uvek mrak kad smo se probudili, tako da sam, kažem, bukvalno, jako neispavana, umorna od puta, ali, kažem, predivan, predivan pogled, tako da mi to rabe oči i onda ih otvorim i spavim. Pošto je korona, donosi nam. Nemamo švedski sto, ja sam uzela dva jaja, muš takođe. Ovo je za Sofiju i za Lava, ovo je samo belanac, tako da ću sada da... Ljudi, šta se dešava to da Sofija vrišti i onda muž sa njom i sa Lavom tamo, a ja trebam da jedem, pošto ništa nisam jela. Ljudi, znači nemate blage veze koliko sam gladna još uvek, jer ništa nisam jela od juče i jela sam, ali kao nisam sita, tako da hoću neke baklave ili ne znam ja šta nešto da uzmem. Ali ne znam ni gde, zato što ne znam gde su mi muž i deca. Možda ih ne vidim uopšte, a telefon muža kod mene. Tako da, eto. Gde su mi deca i gde mi je muž? Znači, samo sam ja kretan da mogu ovako nešto da uradim. Da ih zagubim, to jest moj muž je toliko pametan da ode da ga ja ne vidim. Znači, gde li su otišli? Ništa mi ne jasno. Uglavnom, evo sad ću da krenu vratno, mislim, ostavit ćemo stvari zašto nismo završili sa doručkom, a kažem, ne mogu da ih vidimo da su stvari. Da li Sofija zaspala, ne znam, ali muž je otišao lepo da ja mogu da jedem, tako da hvala vam na tome. Možemo da se sunčemo, naša terasa je za zi, vidi se i bazen, tako da je to i zona, da? Ne znam da li ćemo se sunčemo danas. Znači, ja ne mogu da prestanem da se divim ovoj lepoći stvarno, mnogo dobro hotel. Ovde, Sofi je jako nervozna, muž je otišao po flašicu koju smo zaboravili, tako da nas ljudi ne slušaju dok vrištimo, mi sedimo ispred dvorca. Bukvalno, vi bukvalno ne želite da znate šta radim sa Sofijom, sedimo ispred ovog čuda. Bukvalno sedimo, ali šta da se radi, moram tako nekako da je smirim, pošto imamo još 5 minuta, 7 minuta dok muž ne dođe, pošto se vuku, ja ne znam kao puževi hodaju i on je lav. Umesto da juri, ja kažem da ja da odem po vlačicu, ne ja ću i naravno to će da traje 10 minuta umesto 3. Ali dobro, sad ti gde si pošla, niste pepici. Ja sam vas uzela da šetite sa mnom. Sada ne mogu ovaj pogled sama. Sa Sofijom. U tom novom izvizao da baš predijem ovako. Baš mi je ovo trebalo. Puno baterije. Bukvalno. Tako se si. Ovo je, kada? Uglavnom, ljudi, ne vidite me oba. Uglavnom, ljudi, evo nas. Sofija zaspala, Milica može da se vrati svom poziranju, tako da Milica pozira, jako sam u crvom, nisam se baš obukla za ovu vrstu fashion snimanja, ali posle ćemo se prisvući pa ćemo ići da se slikamo i snimamo. To je plan, verovatno ćemo doći kući, to je doći u sobu i onda ćemo i ja i muž zaspati i to je to. Ali planovi su za sada ovakvi, tako da eto, idemo sad unutra. Mislim da je zaspala Sofija normalno i idemo sad unutra da grickamo nešto slatko i onda se penjem u sobu da spavim. Mislim, neću da spavim, hoću da se slikam,
ako budem imala snage. Ja sam se sviđa, ne znam da ću da, mislim, vjerojatno ću da vlogam pa će ispasti reality show Milica putovanja. I to je to, ajde, vidim se, ćao. Evo, izašli smo. Alavam sam. Ovo je hvala i tražimo toalet, pošto lab hoće u toalet. Aha, jednako tamo. I evo kako izgleda hotel. Ovdje ću da uđem. Ne mogu da ne uđem. Da pogledamo šta imaju. Kako se vama čini ovo moje vlogovanje, ali ja ću se truditi koliko god budem mogla da vam snimam, pošto znam koliko te volite. I dragi moji, evo da vidite kakav pogled imamo. Znači, ja ne znam, ovo je savršenstvo, bukvalno. Uglavnom, šta se sad dešava, odmaranje i ja ako uspijem neku dobru fotku da napravim, bit će super, međutim, sunce je tamo, tako da ne idem baš najbolje, ali dobro. Uglavnom, imamo terasicu, imamo ovdje, da možemo da sedamo, ja mislim da ću malo da se sunčam, pošto možemo i na bazen koji je tamo. Ali, Sofija je ovdje, musi je legna spav, tako da ne vjerujem da ću samo da idem. Logično. Tako da, mislim da ću ovdje malo da se sunčam i onda nastavljamo dalje. Ah, tada. Ljudi, sunčam se, muž spava, nešto mi nije dobro, tako da ono kao, evo, gledamo ovo i ja se sunčam. Room dining. I dragi moji, samo da vam se javim, današnja situacija je bukvalno katastrofa, šta se dešava, bužu nije nešto kako treba, tako da je, znači, zvali smo ono kao hitnu pomoć, ne, dali smo injekciju i još uvijek mi nije kako treba, odspalo je malo i deca mi spavaju, spavala sam ih, tako da je on malo moj bolje, tako da sam ga pustila samog, bukvalno tako da kažem, samog do bolnice. Evo sad piše mi bio u jednoj, nije mu se svidjela, tako da idu u drugu, privatnu. I gledat će se vidjeti kako treba da ide na check-up, ono kao ne pregledamo šta se dešava, zašto se osjeća loše. Uglavnom naše planovi nisu kako se treba da budu, bukvalno evo sad je 5 sati, mi smo cijel dan ono kao u sobi, zato što kažem mužu loše, hitna pomoć dolazila. Malo mu je bolje, tako da je otišao sam, jer plan je bio da idemo svi zajedno, jer ja sam ne mogu da ga pustim da ide, znači kad mu je loše da ide sam bez mene. Znači, znate kakva je situacija sa COVID-om, sa malom decom, stvarno nisam ih htjela kako u bolnicu idem sa malom decom u celoj situaciji, tako da, hvala Bogu, dogovorili smo se, mislim, ono kao, dolazila je hitna, sad mu je bolje i onda sam rekla, ajde, idi dok da ne krene ono kao da bude baš dečekla, jer ne znamo da li će mu biti bolje ili šta ili kako, tako da smo tako rešili. Evo, dečica još uvijek spavaju, ja samo da se javim i bukvalno to je to, ne znam, moći se vidjeti kako treba. Tako da ne znam, sutra, ćemo sutra imati normalno dan. E, dragi moji, šta se dešava, ne znam da vam onako vidite, ne znam kako vidite, ne znam što snimam, vidim nešto ovdje. Uglavnom, dečice još uvijek spavkaju i ne znam šta će dalje se dešava, muž mi je rekao da još uvijek idem u drugu bolnicu, tako da, eto, sad ćemo da vidimo kako će proći. Kupanje dečice, trenutno, muž se javio, rade razni check-up, znači vi ne verujete koji je haos ovdje, ali ja se izvinjam, takvo je trenutno stanje stvari, moram da umirim. Zato što su Sofija i Lav zajedno, uglavnom, čekamo, ne znam, sada već je kasno, ali vremenska zona se baš razlikuje, tako da su spavali 2 sata, 2,5, ja mislim, tako da ću vjerojatno kasnije u šetnju. Oko 12 noću, ali dobro, takva situacija. Uglavnom, muž kaže da mu je bolje, prima infuziju i, kažem, radit će check-up, tako da vidjet ćemo šta je kako. Ja sam mojim molinim, princezom, maminom, princezom. Idemo, kupali smo se, idemo da se opućemo. Ljudi, još uvijek se ništa ne dešava, nema ga muž, a sada je spavao, pa smo se čuli da spavao je, ovdje je 9:30, ja mislim deca su mi ono kao skoro gotove za spavanje, tako da ne znam šta se još uvijek dešava. Pravim Sofiji kašu, gdje je kaša, ne znam, čekajte. Tu sam, uglavnom, ponela sam nestle, vruća vodica, pošto smo malo prejeli, nisam to baš normalno snimao, sad čekam drugi room service, jer smo zakazali ponovo da večeramo. Lav sam izlao neke nagice, pokazat ćemo valjda. Pošto ispalo je ovako sve, kako je ispalo, nažalost,
ali šta da se radi, pričat ću se naravno pa ću reći šta imam. Uglavnom, situacija je... I hrana je stigla, ovdje se već Sofi spavala pa vrištila, ovo su nagice za lova koje ni pipnu, ovo je naravno za mene burata, ovo je Sofi i ovo je za mene. Tako da, eto, konačno ću i ja da jedem. Znači, konačno spavala sam Sofi. Oho, Sofi sam uspavala, gledam ih po glavi, uglavnom, sad sam čula sa mužem, buđi zdrav, pismojac, čula se sa mužem i ne budu se snijem zbog. Da, čuo se sa mužem u suštini i sada mu je skoro bolje, tako da uskoro stiže kuće. To je kuće, uhvatila.